Još naprijed, Bitašević. Još naprijed, Bitašević. Alo. Još. Alo sad. E, tako, dobar. Dobar. Da li se pozdravi sa njom? Ne, otvorio vrata pa se izgubio. Gledi. Možda li da se pomeriš samo vidi? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Prelep dan. Prelep. Hoćete u plan, taj? A gdje je plan? Nema plan. Ajde. A, ću mi je se upremiti. Ajde, bravo. Servatiramo. Bravo. Recite gdje da sam. Možu. Hvala. Što? I ovdje kanal moj. Hvala lepo. Hvala vam. Poštovane dame i gospodo, uvažene kolege novinari, dobar dan, drago mi je da vas vidim u ovako velikom broju, što je sasvim normalno kada se radi o jednoj velikoj zvezdi kao što je Jelena Hleboša. Pozdravljam vas ispred Rika Grupe, koji je organizator ovog dočeka nove godine i kako je Jelena malo pre rekla, ove nedelje treći put u Hajatu, ali sa velikim razlogom, s obzirom da će upravo ovdje u Kristalnoj dvorani Jelena zaprobati za novogodišnju noć. Jelena, zdravo! Veliki pozdrav svim medijima, hvala još jednom što ste došli i što uvek kad je reč o meni pokažete lepo interesovanje. Jelena, dobar dan, Nemanja, dobar dan. Ja sam treći put u Hajatu zato što je Hajat, ja mislim, naš najekskluzivniji prostor, hotel i mesto za evente ozbiljnog i tipa na najvišem nivou kada je reč o Beogradu. Ponosna sam što ćemo
zajedno za novu godinu napraviti spektakl i produkciju koja se, ja sam sigurna, ne pamti u Beogradu. Ja to mogu da obećam sa mojim timom, naravno. Evo, najavljujem u startu da će to biti nešto pored ovog dela za koji je zadužen organizator, a to je hrana, piće i ekskluzivan ambijent. Ja obećavam nešto što pomogu sa sigurnošću da kažem da ni jedan pevač nikada nije toliko, ne mogu kažem velikodušan, nego lud da skoro ceo, ako ne i ceo honorar uloži opet nazad u nastup, da bi nastup bio svetski. Eto. Prošle godine uživali smo u dočku nove godine na Gradskom trgu, gde si, mogu da kažem, onako objasnila kako to izgleda, ali kada je ovde sa nama Nemanja Matić, moram da kažem, kad vidi ovo trojku, onda znam da smo mi već dugi niz godina negde kao tim i sarađujemo i, kako kažem, tim koji pobeđuje ne treba menjati, ali ove godine je malo drugačija destinacija HR, to je kao što je bila pre dve godine, ali ono što je Jelena rekla, ove godine na čelu njenog tima već znamo svi Zoran Birtašević kada napravi nešto u svoje glavi sa Jelenom Krlevošom, to će biti spektakl. Koji jako puno košta. Ali dobro, zato vozi dobar ovakav auto, ali dobro, to je tako kad se radi sa Jelenom Krlevošom. Nije to samo reč o auto, to je reč o ozbiljnom radu. Zoran i ja sarađujemo više od 15 godina i mogu da kažem da zahvaljujući Zoranu i zahvaljujući tome što ja stvarno želim zajedno sa njim da pomeram granice zbog mojih fanova i zbog svih medija, mi smo u zadnjih 15 godina uložili u moju karijeru pa skoro sve što sam ja zaradila i mogu samo da se zahvalim Nemanji koji je mene pozvao da pevam za novu godinu u Hajatu, zato što mi je dao jednu lepu platformu, jedan najekskluzivniji ambijent, da opet pokažemo šta sve može u Beogradu, naravno uz organizaciju ljudi koji su sa mnom radili najbolji nastup u Beogradu. Nemanja i ja smo zajedno radili najspektakularnije dočeke i nastupe i zna se kada mi radimo, mi ne žalimo ni novca, ni ulaganja, ni truda, ni nespavanja, rada i tako dalje, a najviše ljubavi prema onome što se zove umetnost muzike i show biznis. Imali smo dosta tehničkih problema, ali sada smo, da, ajde tako da kažem, na samom kraju i možda se desi nova pesma, možda jedna, a možda i više, ali to neka bude iznenađenje, dođite na sam doček. Ono što sigurno mogu da kažem, da ja u novu godinu ulazim spremna i puna snage, puna energije i elana da sledeća, da ne budem kao Vesna Zmijanac, 1923. godina, 2023. godina bude u mom znaku zato što izlazi moj album i mogu samo da kažem srećno svim drugim kolegama koji će u tom momentu imati isto neki muzički projekt. Jelena, mnogo si stigla sa radom na albumu, da li možda mi gotovo neke spotove i po čemu će se album razlikovati od nekog drugog albuma koji smo imali prilike da čujemo na snagi? Pa ono što je sigurno je da sada radimo taj neki video moment koji je jako, jako zahtevan. Mi, nažalost, nismo našli ekipu koja bi nama realizovala sve ono što je video ekipu, koja bi nama realizovala sve ono što želimo. Tako da smo morali malo da tražimo van granica naše zemlje. Uspeli smo, trenutno radimo na toj vizualizaciji svega toga. To sve jako puno košta, stranci su malo drugačiji od nas i tako, ali mislim da s obzirom da je publika toliko dugo čekala, mi ulazimo u 11. godinu moje karijere bez albuma i kad se već tako dugo čekalo, mi imamo još jedno ogromno, možda i najveće iznenađenje. Ne mogu čak, ne mogu ni hint da dam jer ću otkriti, ali nije reč samo o albumu. Ok. Prošle godine na tvojom nastupu je bio Goran Vesić, je godine zajedno neku promo turneju. Promo turneju? Nisam znala da Goran peva, ali... Mislim kao gost. Nije bio gost, ali smo imali lepu jednu beogradsku razglednicu, s obzirom da je on u tom momentu bio
zamenik gradonačelnika, a ja sam pevala ispred Skupštine. Prvo, hvala mu što mi je dao šansu i uvažio me da pevam ispred Skupštine posle skoro 30 godina moje karijere. Tome nikom do njega nije palo na pamet, nijedna vlast se nije setila mene, ali evo Goran mi je dao šansu da pokažem šta znam i ja sam, nadam se, opravdala očekivanja. Ja sam ipak Beograđanka koja je pevala ispred Skupštine svog grada za sve ljude i Goran je bez obzira kojoj političkoj opciji pripada, prvenstveno neko ko je meni dao šansu da pokažem šta znam i da stvarno ti snimci ispred Skupštine obiđu čitav svet, Euronews i tako dalje, svi su to objavili i ja mogu samo da kažem hvala, jer u ovoj zemlji malo ko ljudima kao što sam ja daje šansu da se u ovom muzičkom smislu pokaže, a da nije deo nekih političkih organizacija i ekipa kao što ja nisam. Da li ćete ga zvati ove godine da dođe? Da li ću Gorana zvati? Ja bih pozvala i Gorana, on vas plaće da bude samo njemu ili... Ja se osjećam nekako, mislim, ja volim Gorana, ali nekako se osjećam u drugom planu. Objavite ovo da sam rekla da ovo je ipak o mojoj nove godini, ali ako vam toliko Goran znači, ja ću ga pozvati, može kao Deda Mraz da dođe. Podeli paketići, ja znam da on voli da deli poklone po gradu, pa eto, dobro delik. Inače, znam da voli muziku i znam da voli moje kolege i da se druži sa mojim kolegama, jedan narodski čovek, tako da, jeste završili ovo, sada imamo neko drugo ime. Kakva divna pitanja od Nove S, obično budu, ali vidjet ćemo u montaži šta će se desiti, u montaži će biti patrano. Kažeš si luda kada je trošenje u pitanju inflacija nikad veća ti potrošila koronavirus od ove godine, uložila u novi album, da li će se desiti to ušće sledeće? Pa ja mogu da kažem da moj menadžer više zarađuje od mene, zato što on svoje pare troši za sebe, a ja moje pare trošim na nastup. Tako da sam ja sam jedna ovako žena koja je jedna jedina na ovim prostorima i u ovom poslu, ali sve se to radi da bi se pomerale granice, da bi se pokazalo da, bez obzira što su naši budžeti jako mali, ja raspolažem za svetske uslove jako malim novcem koji ulažem, ali pokušavamo sa 100 puta manjim budžetom da im pariramo. I ne samo da im pariramo, nego da pokažemo da možemo bolje. Ja sam rekla da nije samo album u pitanju, nije samo koncert u pitanju, nego još nešto mnogo veće, ali kada bih dala naznaku, onda bih otkrila ono što čuvamo kao kec iz rukava, neka bude to da nikad niko na ovim prostorima to nije uradio. Niko nije bio dovoljno lud, nije ludo hrabar i kažem, posle 11 godina, a to će biti 11. godina, mislim da je publika zaslužila da njih 11 godina sluša samo te pesme. Ja za koji novac bih pristala da snimuš tebi svoju porodicu u okviru nekog rijalitija? Pa znate šta da vam kažem, prvo mene bi morali mnogo da plate zato što bih ja taj novac definitivno opravdala. Drugo, vi se, tako je, da, jer žali Bože para za ljude koji se puno plate, a rejting im je statistička greška. Treba imati i biti rođen za kamerom, biti prirodno opušten, duhovit, interesantan za publiku i za taj reality format. Ja sam imala jednu vrstu reality formata, to su bile Zvezde Granda, gde je sve ona bio reality, ono ništa nije bio scenarij, meni niko kao idiotu nije morao da piše šta da kažem, pogotovo ne na engleskom, ali ja sam sve to koristila prirodno i napravili smo rejtinge i tako dalje, i to za džabe sam radila. Kada bi sad radila moj reality, ja svakodnevno, pošto moj život je jedna turbulentna priča, svaki dan
hvala Bogu pa nema novinara pored mene da vide šta je moj život svakodnevno, ničim izazvano karmički. Ja sam predodređena za velike turbulencije životne, nažalost. Kada bi to snimale kamere, ne bi bilo novca koje bi mogli toga plate, jer bi sve to bilo neverovatno interesantno i gledano. Mislim, moj život je generalno jedan veliki gorko, slatki reality koji eto, prolazi tako stihijski. Možda bih ja to mogla da unovčim, ali mislim da u ovoj zemlji još neko, niko nema toliko novca da ponudi. Ali bih radila reality, da, da. A šta bi to ljudi videli što ne bi u priliku da vide u javnosti? Pa videli bi jedan opšti privatni pakao koji se sada potpuno nenamešteno, nešto što je interesantno. Videli bi sve aktere mog života koji su i dalje tu na istom mestu, u četiri zida, nigde nisu otišli, sve je luđe i luđe, tako da u svakom slučaju svi bi... Ono što bi sigurno videli, što bih ja volela da vide, moje pravo lice, to se donekle videlo za sve ove godine, na primjer u Zvezdama Granda. Meni su neprijateljski mediji mnogo zla učinili, jer su me pokazali, a znate kako su mediji jaka sila i mogu da preokrenu mišljenje javnosti o nekome za čas, pogotovo za tri decenije, kao što su to meni učinili. Ali bi kroz jedan takav reality, kao što su već videli moje pravo lice, to je da sam ja u suštini dobrica, da sam jako duhovita, jako spontana, da se ne plašim, da sam hrabra, da imam osjećaj šta je dobro za rejting i da nepogrešivo bodem u jedan nerv naroda i medija. I to je ono što, barem što vidim u ovim realitijima sad, što se dešavaju, apsolutno netalentovani ljudi. Videli bismo kako odlaziš u Maksi? Molim? Videli bismo kako odlaziš u Maksi? Ne biste samo to videli, ali Maksi je, inače videli biste, pošto posle gore napravimo reklamu i za Maksi, a to bi mogli da daju neki dinar, s obzirom da imaju vjerojatno puno para. Ja sam dobila, evo mogu da se pohvalim, neverovatna stvar, verovatno nikog ne interesuje, od udruženja kasirki Maksija. Poklon kao najljubaznije poštenije, verovali vi ili ne. Pa vi razmišljajte šta bi taj reality mogao da donese, jedan potpuni preokret. Ali ja sam ljubazna, inače privatno sam ljubazna jako, da. Kako izgleda vaš odlazak u prodavnicu? Vas zaustavljaju? Da li mene zaustavljaju? Kupci? Iskreno ti kažem, mene niko ne zaustavlja, pa čak ni policija. Kad me zaustave, uglavnom neće ni kaznu da mi naplate, a ja insistiram. Kad uđem u Maksi koji reklamiramo sad trenutno i nadam se da ću dobiti taj novogodišnji poklon paket, oni čak, kupci, žele da me puste preko reda misleći da ja to želim, bez obzira što ja ne želim. Volim da guram kolica, volim da kupujem, volim da biram, volim da šetam, volim sa decom da idem u Maksi, volim da idem u tržni centar, volim da trpim ljude koji nemaju obzira prema mojoj privatnosti, ni na koji način. Jednostavno, moja profesija je takva da nema privatnosti. Slikam se sa svima, trpim sve, znam sve životne tužne priče, vadim svu lovu koju imaju džepova da dam kad nekom treba i tako. Ja sam takva, tako da smatram da je, iako sam ateista, ja smatram da postoji neka ravnoteža u univerzumu, da li je to Bog ili neka viša sila, ja ne znam, ali smatram, verujem u karmu i znam da kad tad dobrim ljudima, kažem kad tad, možda ne odmah, dobrim ljudima se dobro vrati i isto tako onim lošim život vrati na jedan agresivan način, tako da trudim se da budem dobar čovek, pa čak i u Maksi. Kako će izgledati vaš novi album? Da li će biti neke dovede? Kako će izgledati? Pa evo, odmah, možemo da se igramo. Neće biti jedan album. Nego. Ko je rekao to? Dobro, ja ću samo staviti tri tačkice. Mislite o tome, da? Da. Odakle ste ti tako pametan? Informe. Ako ste pomirili mi, niste? Jesmo. Jesmo? Dva ljudi iz informe. Dva čoveka iz informe. Dobro. To je javno.
Bolje vas da vidim nego vašeg šefa Vučićevića, njega sam vidjela godinama na sudu i postali smo skoro pa dobri prijatelji, jer više sam vidjela njega nego članove porodice svakodnevno i mogu da kažem da se borio kao lav, treba se boriti. Da li prašta? Pa da ne praštam ne medijima nego svima. Ja sam sad 100% sigurna da svi vi koji stojite ovde, zaključno sa tobom koji si postavio pitanje, da ste barem jednom nešto pogrešno, da ne kažem loše, napisali, na primer, na Twitteru o meni. Ali to je deo mog posla. Ovo je sad više kao neki uopšteni odgovor. I ja praštam jer kad bi svima uzela za zlo, ja bih bila sada sama na ovoj press konferenciji i pevala bih samo gostima bez medijske te podrške. Prosto, ja vas razumem, vi plivate kako morate da plivate kroz vaše karijere, kroz vaše redakcije, ja kako moram, tako da svako svakome treba na kraju dana i da oprosti i da ništa ne shvati lično. Ja sam odlučila da ništa ne shvatam lično zato što bi potpuno poludela od količine negativne energije koje ja svakodnevno trpim, što na internetu, na društvenim mrežama, ta negativna sila, naravno, pozitivno i nepominjive, nekako svi uzimamo zdravo za gotovo te fanove, lepe reči, komplimente, uvek se bavimo negativnim stvarima, ali negativne stvari bole, pa tako i mene, ali ja sam naučila da, ajde tako da kažem, da napravim jedan neprobojni štit i da kažem, to je u stvari deo mog posla. Mada, realnost je da to što ja pevam i što sam javna ličnost ne daje zapravo nikome da me vređa na osnovu izgleda, seksualnosti i tako dalje. Ali, znate šta da vam kažem, ja svakako ne bih trajala ovoliko koliko trajam da nisam negde mudro puno puta progutala razne stvari. Jana, tokom karijere, koji naslov ili koji deo tvojeg života koji je izašao u medijima te najviše pogodio? Ti si iz Srbija danas. Ja mislim da ti ne želiš da čuješ te naslove opet, jer su to najstrašniji. Stiši se čega? Pa ja kada bih krenula da citiram te strašne naslove o meni, koji nemaju veze sa novinarstvom, novinarskim kožom, etikom, ljudskošću, samo od 2019. do sada, mislim da bi svima ovde bilo neprijatno da ja to uopšte kao žena izgovaram. Ja mislim da sam ja jedina javna ličnost, evo da iskoristimo lepu priliku da pričamo o tim manje lepim stvarima, koja se bukvalno seksualno zlostavljala na svim naslovnim stranama, a da niko nije pokušao da me zaštiti, ni jedna žena, ni jedan urednik, ni vlast, niko, i ja sam izdržala to. Svi drugi su imali pravo i da se zaštite i dizala se javnost da se zaštite javničnosti. Kad se objave nečije gole slike ili neprimerni snimci na naslovnim stranama, prema meni nisu imali milosti, ja očigledno nisam ljudsko biće, nemam prava ista kao i vi, tako da sam izdržala seksualno zlostavljanje, ali mogu da kažem i da sam sve te medije, tačnije sve vas, dobila na sudu, svi ste, vaši urednici i vaše izdavačke kuće su mi sve to platile, zato sam ja danas u jednoj lepoj Balenciagi od glave do pete i barem neka mala, eto mala satisfakcija za sve ružne naslove koje sada ne bih citirao, ali Balenciaga lepa. Koja je koleginica te ove godine razočarala, a koja te je pozitivna iznenada? Ne, mene ne može ni jedna koleginica da razočara, zato što ja ništa ni ne očekujem pretjerano od koleginice. Ja imam puno prijatelja među pevačima. Ima divnih ljudi, ima manje dobrih ljudi. Ja u jako dobrim odnosima sam sa Natašom Bekvalac, Milicom Pavlović, Milica Mišalja Ajvar, to je, ona zna na šta ja padam. Sa Natašom se privatno čujem i tako dalje. Ako pucaš na ovo što je uradila Dana Bogomara, to je njena stvar, njen izbor, njena odluka i prosto ide njoj na, ne mogu da kažem čak ni na teret, na čast i na obrzenje.
Kako je bilo na nastupu Seki Aleksić, videli smo storije, uživala si, igrala si, aspirin, crno i zlatno. Pravite tamo vatru gde vatra uopšte nema, pravite mi sa pevačicama problem. Generalno da vam kažem, pevačice su jako suetno, zaključno sa mnom, jeli? I jako su osetljive na te odnose. I kad se jedna druži s drugom, to je ljubomora, kao da smo u vezi, kao da smo u braku. Ali ja moram da kažem da ja nisam ni znala da će Seka Aleksić nastupati na toj proslavi. Mogu samo da kažem, kad je reč o Seki, nisam jako dugo videla uživo. Videla sam pre 100 godina uživo i mogu da kažem da mnogo lepše i mnogo mršavije izgleda uživo nego na slikama i snimcima koje vi mediji objavljujete. I mogu kažem da je mnogo lepa žena. Moramo na kratko da se vratimo na Taru. Šta je ono što te najviše povredilo kada je Ništa me nije povredilo, stvarno me ništa nije povredilo. To su neke igrice koje ja manje više, kada učim jednu dobru stvar, ja je ne činim da bi mi neko uzvratio dobro. Eto, ja uvek šta god lepo učinim ljudima, kada bih išla sa tom pretpostavkom da će oni meni vratiti, jako bih bila razočarana žena generalno u životu, jer obično nažalost, sve ikada ikome što sam lepo učinila, pomogla i tako dalje, uglavnom se nekako ne desi taj relaš, ajde tako da kažem, i ne očekujem. Znate šta, ja dobro je dok sam u mogućnosti da mogu da budem dobar čovek, da mogu da pomažem i da mi ne treba ničija pomoć, podrška i relaš. Eto, ja sam dovoljno jaka da mogu i bez takvih stvari. A ako mogu da pomognem, ja ću svakako uvek pomoći, tako da mene Dara nije razočarala naprotiv. Jelena, rekla si u jednom od proteklih istorija da te glumci generalno nerviraju. Da se ne merimo celu tu priču zbog čega sam ih pominjala. Zbog čega te nerviraju? Šta je to? Zato što su glumci tako se ponašaju, prvo odmah da razlučimo jednu stvar. Glumci nisu viša bića, nisu viša kasta, nisu viša rasa u odnosu na pevače, muzičare i tako dalje, ali se ponašaju tako. Oni se ponašaju kao da su nobles u odnosu na plebs. Kao jedna viša vrsta koja prezire popularnost, show biznis i tako dalje. A mora neko da im otvori oči da su oni u istom poslu kao, na primjer, ja i sve moje kolege iz muzičke branše, da rade za publicitet, za novac, rade na popularnost. I to gnušanje popularnosti, od popularnosti, to me posebno nervira, jer to strašno folira. Čak i voditelj, ja ne znam, Dušan Pavićević, tako. Ne, na brzo mi recite pre nego što postane ja. Koja serija? Serija baš je lično je povijela. A koja serija? Igra sudi. Igra sudi. Najdruže. Mogu da bolje pitanje da li neko može da pomiri nervice? Prvo ja moram da kažem da svaki pokušaj gledanja domaćih serija se završi sa promenom. Sa promenom kanala, obrtne su nam serije, glumci su nam baš cringe i fake i ne sviđa mi se. Gledam samo strane serije i strane filmove, pogotovo šta rade, ubijaju život. A kad je reč o pomirenju, mislim da taj optimista Kaličanin, taj dobri čovek, Dušan Kaličanin, mnogo toga ne zna što bi trebalo da zna, onda ne bi tako hrabro izjave dala. Jana, svima nam je poznat tvoj jasan stav, kada su te zaštite.